1-2 akcija, to je taj live. Evo, poštovani gledalci i slušalci, obožavatelji Vuka Đuričića, evo malo da vidimo kakav je game ovde i šta se ovde deša. Čime, kako te dočekao tvoj kum? A? Jesi topi kume? Jeremo malo teletinu i malo, naravno, jagnjetinu. Da vidimo kakav je game. Ja sam uzao malo ovo kao meze. I pozdrav za Nikolu Gajića. Pozdrav za kuma Nikolu Nika Gajića. Najjačeg belgijanca. Nije sa nama. A? Nije sa nama kum da doživio. Dobro kume, doći na žurke, kuma ga je. Ali ovo krupa. Ovo lepo izgleda. Evo malo da probam i ja malo. Evo sad ćemo uzeti malo teletine da vidimo. Ja sam, da vidimo kakva je teletina ispod sača, uzeli smo po dve porcije teletine, dve jagnjetine za mog kuma Čimata, Čimaša, kralja najvećeg. Voliš svog kumara? A to je to, bravo. Svaka čast. Najviše, bate, ajde.